ću veoma kratko. Prvo, veliko mi je zadovoljstvo što vas vidim ovde u gradskoj upravi. Moja ideja je bila da vidimo koliko smo života podarili gradu Pirotu, zahvaljujući pre svega vama, a mi osjećamo jedno malo zadovoljstvo što smo učestvovali u tom poduhvatu da Pirot ima više dece. 40-oro, negde ostalo 40-oro dece, možda neki broj veći, neki broj manji, je rođeno iz programa van telesne oplodnje u proteklih nekoliko godina. Kao što znate, mi pomažemo taj program sa određenim iznosom novca. Znamo kolika je muka i kolika je želja i kolika je radost ljudi kada dobiju dete, ali tolika je radost i nas iz lokalne samouprave. Zbog toga sam hteo da se malo okupimo, da se vidimo, da proslavimo život. Dan grada je sutra, lep je dan. Pripremili smo i neke novogodišnje paketiće za vašu decu i naravno želim bi pre svega da se zahvalimo vama na dosadašnjem naporu, na tome što ste izdržali i na kraju podarili novu život deci i da čujemo vaše iskustvo ili da čujemo neke vaše preporuke šta bi mi mogli još da učinimo da život deci u našoj gradu bude bolji i lepši. Evo toliko, znači zaista jedno veliko hvala i na razumevanju o tome što smo došli. Predivno je bilo biti danas u ovoj sali. Čestitam svima, evo, neke i znam lično i kako se zovu i drago mi je da vas vidim. Ali voleo bih vas da čujem. Vaše iskustvo, vaš predlog ili ne znam šta bi još mogli da učinimo da kažem da nam grad bude bolji. Mi izdvajamo, neću sad o tome da pričam, to je za televiziju, vi znate, i da izdvajamo novac za razne mere podrške roditeljstva od nezaposlenih i samohranih majki do trećeg deteta u porodici i do van telesne oplodnje, do mnogo toga izdvajamo, ali kada ima to efekta, onda vidimo da je to prava stvar i tragamo za načinima da dođemo do instrumenta da budu još efikasniji, da se još više dece rađaju.